I pozdrav dragi moji, dobrodošli u novi vlog. Danas smo u Amsterdamu i ovaj vlog će biti o Amsterdamu sveukupno. Izašli smo iz hotela, imamo nekih 5 minuta do stanice za metro i idemo danas. Danas je opušten dan, nema nekih super posebnih planova. Isplanirali smo malo naredne dane pa ćete to da vidite, ali svakako danas opuštena šetnja jer je baš lep dan. Evo nas, čekamo M54, pokazat ću vam kasnije ili sutra da vidite otprilike kako ovo funkcioniše, ali nema šta, vrlo jednostavno, može na karticu, možete kupiti karte, ali pokazat ću vam detaljnije, svakako na 10-11 minuta ide uvek ovaj metro i čekamo ga i idemo ka centru. Evo nas, prvi korac po centru. Evo je, to je glavna stanica. Bilo je super, 15 minuta da stignemo. I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the noon. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew. Idemo sada u kuću Ane Frank, to jest ne u nego ispred, onako da vidimo, pošto nismo rezervisali na vreme. Da, znate da morate mesec dana. Da, da, mora dosta ranije. I ceo ovaj put je bio vrlo, vrlo spontan, toliko spontan da sam ja zaboravio da tad izlazi iPhone i treba da snijem recenzije. Ali šta je tu, je snijemo usput, kao ste videli. Blizu je tu sve u centru, 15 minuta hoda, 20 možda od glavne stanice. Je kuća Ane Frank, tako da idemo da vidimo. Puno naravno kanala i cveće i dalje, iako je septembar, da je relativno toplo, mislim ja sam u jakni, ali generalno uopšte nije hladno, baš je onako super vreme i time sam zadovoljan. Čime nisam zadovoljan? Biciklistima, nisu normalni, voze kao ludaci, neverovatno je koliko blizu i brzo prođu pored vas, ono na centimetar, na milimetar i ništa, samo idu, uopšte ne staju. Neverovatno. Sad je prošlo oko Sokolovo, nisam znao da imaju sličan sistem. Snimit ću vam ako prođe opet, ali da, isto ono, kamera na autu, verovatno vezano za parking, ali nema gužve po gradu, nema automobila previše, što je neverovatno za ovakav grad. Pogotovo u špicu, po centru, stvarno, verovatno zato što su i na biciklama, nema prostora, parking je nenormalno skup i sve ostalo. Tako da ono, nije neko ludilo što se tiče saobraćaja. Evo, u sred centra Amsterdama, VinFast, koji je inače najveća kompanija za automobile sa Tajvana. Neverovatno. Kažu Kinezi su tu, ali tu je i Tajvan. Ne znam da li sam rekao Tajvan ili Vijetnam, ali Vijetnam jer je VinFast. U svakom slučaju, kapirate šta sam hteo. Vrlo blizu smo sada kuće Ane Frank, pa idemo tamo. Evo ga, oko Sokolovo. Evo, tu smo, dakle, ja uopšte nisam veliki fan ovakvih mesta, ja bi pre, šta ja ni pričam, došao da je januara kad nema nikog i na miru da iskusiš to ovako, jurnjava, znači gledajte koji je to red, a i verovatno sa kupljenom samo treba dođe sledeća grupa, ali opet previše. I ja kad sam gledala, puno je to sredina. Tako da, ovo je generalno većini najveća atrakcija. Tako da, sve je to lepo, videli smo šta smo videli. Lepše izgleda ovo okolo, nego ovo previše moderno izgleda, tako da nisam neki fan. Ali dobro, to nam je to. Kada nekad budemo u prilici, ići ćemo i unutra. Ali sad, idemo dalje da šetamo. Lik hoće da bude u vlogu, ne mogu mu ništa ni vidjeti. Ovde piše Ana Frank. I lik. Novi lik. Novi heroj vlog. Čuvene lale.
Evo i Banja Luka, odatle smo krenuli, prati nas. Ima puno muzeja Lala, muzeja Sireva, muzeja marihuane i muzeja seksa. To su otprilike neka četiri muzeja koja su svugde, ono da se prave privatno, da kažem, da nisu neki kao ozbiljni muzeji, ali to svugde imate tako. Obično, neko na primjer prodavnicu sira nude kao i muzej sira, mislimo. Inače, ovo je Gay Most, to nisam ja rekao, nego se stvarno tako zove, kao je spomenik. Ima tu neke nacrtane pozicije. Tako da ono, ako vam je to zanimljivo, imate i takav most ovde. Puno zanimljive arhitekture na sve strane, stvarno ima šta da se i u šta da se gleda svugde. Kao što rekao, samo se nešto gradi. Evo ova zgrada se sređuje. Najgori deo svak putovanja, ne Jana, nego shopping. Ali Jana prouzrokuje shopping, tako da je na tankom ledu. A da, za podočnjake da se pojača. Neću to, brate, neću ništa, ajmo si. Zašli smo konačno, ovo je opet ova glavna shopping ulica, pošto nije isto gde su one lepe kućice i gde su kanali i ovo gde je shopping, malo je preko puta. Tako da, sad ovde šetamo. Ludilo. Evo tamo je već ogroman red za bicikle. Sad vi prolazite ulicu i čim imate ove ovakve ciglice, tu znači da prolaze bicikle. Ovde prolaze automobili i naravno tramvaji. Onda opet kad priđete tamo, opet prolaze bicikle i tramvaji, tako da je show. Evo, stigli smo u hotel, uzeli smo kebab. Baš dobro izgledao na stanici, 7 evra, ovaj ovde. Mnogo je lepo što je ovako, nema previše sunca, onda mogu da sedim i da otvorimo prozore. Jer je mnogo lepo pogled, opet kažem. Da raširimo zavese. Da možemo da raširimo zavese, da uživamo u pogledu, gledamo ofis i idemo dalje. I evo nas, dragi moji, sada idemo na koncert. U pitanju je koncert 50 Centa, verovatno se vidi ovde, da. Koncert počinje u 8, koliko sam video, traje do pola 11, što je generalno onako dosta kratko za neke naše uslove, kako smo mi navikli ono kad se izađe da se ide kući, ali uglavnom su ti popularni sat, dva, dva i po maks. Biće i Busta Rhymes, on kao kreće, prvo je njegovih sat vremena, posle 50 samo sat i po. Tako to obično biva. Idemo u Zigo Dome, koji nam je tu 10 minuta od smeštaja, što je super, ne treba nam prevoz, ne treba nam ništa, odmah smo tu. Tako da krećemo, snimat ću vam malo, naravno bez zvuka, zbog copyrighta, ali čisto da vidite kakva je atmosfera. Krenuli smo, ovde ima puno arena i stadiona. Čini mi se da je ovo arena da igra Ajax. Izgleda zanimljivo, prolazimo pored nje kad idemo metrom, pošto je praktično metro ovamo. Tako da sve je spojeno, sve je tu na jednom mestu, ali mi idemo 6 minuta pešaka do naše druge arene, gde će biti koncert. Evo, u redu smo, ima puno redova i čekamo. Tako da dobro, stigli smo na vreme, nije toliko ogroman red. Dobro smo došli ovde. Arena je ekstra profi, dobili smo ovaj token. Ovo je znači jedno piće. Evo da vidite dok se skupljamo. Još, bam. I smo gore, tako da idemo gore. Kakva kulturica, nama su mesta odmah ovde iza, malo na gore. A ovde je šank, ima koliko hoćete toga. I toaleti su odmah tu i sve široko i veliko i baš je profi. Inače, nema keša, ne plaća se ništa kešom, samo karticom. Što je, jel te, vrlo, vrlo često. Enjoy! Thank you! Wow. Evo nas, platili smo piće, 16,5 evra, pivo i gin tonic, tako da ono, podnošljivo. Sedišta su numerisana, tako da je to super. I lako je da se snađete. Inače, mnogo je bliže nego što sam mislio. Jer ono, tipa, evo ga stage, ovo je samo 3x. A ovo su jeftinije sedišta. Mislim, su jedine u suštini koje su bila dostupne kad smo
nije rezervisan, tako da jako sam zadovoljan. Brate, ladno kokicu za koncert. Popunjava se. Amsterdam, are you ready? Amsterdam, are you ready? Okay, cool. Because I think this is the perfect time for me motherfuckers out to keep the dice rolling that thing over there. Let's go! I am also still celebrating my lifetime achievement award that I received from the BET Awards this year. While we're here, we're going to also make sure we know we are celebrating 50 years of hip-hop Amsterdam. U 20:09 se završilo, to je završio Busta Rhymes. Sada je 9:30. 40 minuta ničega. Dok od nas nema. Moving on till I get it all. And we all got dreams. We all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Ljudi, gotovo je. Koliko je sati? Ne, skoro 11. Oko 11. Ovo, počinje malo i kišica, stvarno puno ljudi, ali da, mi smo ovde na 10 minuta, tako da ekstra. Ljudi, našao sam, konačno. Evo je pizza, ja ne uzela jednu margaritu. Šta je fora? Dva parčeta i sok je 10 evra. Nije toliko strašno, ja ne kažem mnogo, jeste mnogo, zato što u New Yorku bila 12 dolara je bila cela pizza, ogromna pizza sa 4 čoveka po dva velika parčeta, tako da ovo je sve skupo, ali šta smo se ovde viđali i nije toliko. Evo ga, na kraju review, 90% kao ona u New York, znači neverovatno ukusno, jer lako je da vi napravite istu picu, da bude ono tanko, da se stave isti sve ono sastavi to, ali ukus vrlo teško možda se pogodi, jer drugačije meso, drugačije sir, sve. Ali ovde je stvarno 90% isto kao u New Yorku pizza, tako da ekstra. Idemo dalje da obiđemo ovaj kraj oko nas. Jana me kritikuje, kaže slabo snimam. Evo da snimim, ulazimo na turu ovim kanalima. A sad ću vam snimim cene. Evo, to je cena. I sada ćemo, mislim da ovo je od sat vremena. To su ovi ovakvi brodići. Ćemo da uzmemo dve karte i idemo da se vozimo. Your right is the Basilica of St. Nicholas. The church was named after the patron saint of Amsterdam, St. Nicholas. Sind Sie die Basilika des Heiligen Nikolaus? Evo, kao što vidite, vozimo se i na ovom razglasu stalno imate ono audio gajda, da vam priča gde ste, šta ste, sa koje strane, koja neka zgrada ili crkva ili bilo kakva znamenitost. Tako da, generalno, lepo je. The bottom part of the tower dates back to the 15th century, while the top part was built onto it in the 17th century. In the past, the tower had the nickname Mulla Yarpi, or Silly Jake, because the clock was off for a considerable time. Rechts sehen Sie den Montelbahnsturm, einen alten Verteidigungsturm. Rembrandtova kuća. To je inače sada muzej, pa može da se poseti. And Rembrandt lived here in his rich part of his life. He painted also almost all his famous paintings here in his house. He was Vogelzentrum from the Jotsenburg. On the left-hand side is the Bartholuplein, or Waterloo Square, or an elephant head. On the rechten Seite is... Hello, it's Zena. Zena Boston, Zaren. Wohnung des Amsterdamer Bürgermeisters. We are now sailing the Gouden Bocht, or Golden Bend.
moving is usually done using the windows. Achten Sie auch auf die Giebel der Häuser, die wir hier an der linken und rechten Seite sehen. The Bartolotti, and was designed by Henry, was built completely symmetrical to the curve of the canal. Das Haus verdankt dem reichen Kaufmann Bartolotti seinen Namen. So these are the oldest houses of the Gentleman Street. Then you can see that the houses are leaning to the right or to the left. That's because all the houses are built on wooden piles. The angel with the golden wings protects the city Amsterdam, protects me because I can't swim. Sleeping behind the lower window, her partner behind the upper window. Narrowest house of Amsterdam. Ljudi, katastrofa je ovaj, trenutno subota, znači svega ima po centru. Stvarno puno različitih stvari, različitih ljudi, sve je to cool, nego nenormalna je gužva i to je ono što je najgore. Pogotovo po ovim malim uličicama, ovdje naravno uvijek svako se bori za neke svoje probleme i ostalo, tako da mi idemo tamo. Puno ovih radnji sa ovim figurama i sa gumenim patkicama, naravno. Pa sad ima različitih fazona. Ima evo ga Sonic. Viđao sam i DBZ. Tu su i Minioni. Ima i Harry Pottera i svega i svača. Evo naseli smo ovdje u kafić u Red Lightu i sad moram što generalno uslugu u kafićima nije da su ljudi loši, ja na baš onako katastrofa, ali ja imam razumevanja s druge strane. Imam i ja razumevanja. Ne, ti nemaš razumevanja. 10-15 minuta da nas neko šta ćemo da popijemo. To nije u redu. Ne, fora je što je ovdje ima jedno 20-ak stolova, jedna radnica za sve stolove, prosto mi je nevjerovatno da nema kod nas ima 5-6 radnika, vrlo često. Tako da, eto, to je jedna fora, inače atmosfera. Preko dana, naravno, veoma, veoma opušteno, noću, prvo večer kad smo mi bili, to je bio, mislim, utorak, prepuno je bilo. A sada je subota i daleko je veća gužva svugde u gradu, znači ne mogu da zamislim večeras što će ovdje da bude, verovatno nećemo opet da prolazimo. Što se tiče ovih drugih stvari koje su dozvoljene ovdje, glavno ne može da se puši to što ne smije da se puši, jel te? I te stvari, nego morate tačno idete u kafić koji je napravljen za to. Fora je što ti kafići koji su napravljeni za to su onda mnogo zagušljivi, mračni, onako nije baš lepo kao što bi bilo lepo da to uradite, recimo ne dovde. Kažem za druge ljude, ja to ne znam ništa. Dakle, to je čisto ono, koga zanima, čisto da ima ta info. Na ulici kao ne sme, kazna je 100 evra itd. To su neke promjene koje su se dešavale u vremenu, tako da znate. Ovo vam je Bulldog, to je kao prvi ovaj coffee shop za prodavanje i konzumaciju, znate već čega. Evo nas, šetamo, idemo ka muzeju. Nećemo posjećivati previše muzeja jer za dosta ovih glavnih muzeja, recimo Van Gogh, Anne Frank, naravno, mora da se rezerviše unapred, a mi nismo znali kada ćemo, kako ćemo, gde ćemo. I onda naravno sada je sve to velite kasno. Tako da idemo sad u Moku i posle možda još jedan muzej i to otprilike to neće biti previše u ovom vlogu. Sreli smo jednog pratioca ovde, tako da za sada od posjećenih gradova 2 od 2, mislim, Banja Luka logično i ovde takođe, tako da družimo se. Generalno ono, sve je lepo, arhitektura je, znači evo gde god sad da se okrenem, na primjer ovde, sve je lepo. Svaka zgrada je lepa, i kanal je tu, i ove kućice. Evo, stižemo polako do ovog dela sa muzejima. Inače, nekih 40 minuta pešaka treba od centra. Samo što vi nemate osjećaj da ste toliko daleko, jer se, kao što vidim, nastavljaju uličice i uličice i kanali i tako dalje. Ono, lepo je za šetnje, tako da zato odlučili da šetamo. Bolje nego prevoz. A posto ćemo uhvatiti u povratku, možda metru ili nešto. Idemo sada, prolazi se kroz ovaj muzej ispod, kroz njega tačno, i ono s druge strane izlazimo.
Koliko ovaj kraj lepše od centra. Evo nam ga muzej. Stižemo za par minuta. I to vam je to. Inače, crkao sam od šetanja danas. Vidjet ćemo na kraju dana koliko koraka je ovo bilo. Živ je NFT i dalje. Idemo sad da vidimo to šta ima. I naravno, ovde možete da ga kupite. Ako želite, ne znam zašto, ali i moguće. Evo ovde, ko želi da vidi kako je se ovo krenulo. Baš je komfora ova kugla. Izgleda kao da nema kraja ovo sve. Baš je dobro. Evo, vraćamo se da svedemo utiske. Nije loše, ali realno ne bi trebalo da košta više od 8 do 10 evra maks, a košta 20. Nema toliko stvari. Da, ima, mislim, banks, jer smo mislili da ima, malo više. Ali baš ima malo. Od svakog umetnika imate možda po 2-3. Tako da nisam što zadovoljen. Ali dobro, nije loše sve ukupno. Ne vredi 40. Da, za dvoje da. Tako da ako želite baš da posećujete muzeje ovde, preporučam da uzmete vam Amsterdam City karticu, jer bude mnogo stvari besplatno i s popustom. Da, ali kartica je koliko sa 60 evra dnevno. Da, je. Tako da, ali mislim, ono, fore što su svi ovi muzeji ovde blizu i onda samo organizujete ali da vam se isplati to. Ali da, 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 ne, isplati se ako idete u tri više muzeja. Da. Tad se isplati. A to možete da uradite realno za jedan dan i plus vam je prevoz besplatan tog dana, tako da ono, stvarno možete svugde da odete za te pare. Pa eto, ko želi, a može i tako da se snaći. I da, i za Van Gogha isto morate ranije, što mi nismo. A to, jer je u naredne tri nedelje isto sve bukirano. Znači, Ana, kuća Ane Frank i Van Gogh ranije. E, to je to. Dragi moji, to je to što se tiče Amsterdama. Inače, kao što vidite, kući sam sada. 21.10. je. I kada uzmete to u obzir, vi ovo gledate nedelju. I čisto, evo, posle svega par malih utisaka i naravno najava za sledeći vlog. Posle Amsterdama smo išli kroz Bamberg, pa ćete imati Beč i Prag i sve to. To možda sve bude u jednom vlogu, vidjet ćemo, još ne znamo, da vidimo koliko ima materijala. Svakako, Amsterdam, neki finalni utisci, jako, jako lepo, realno treba posetiti. Moja preporuka je da se ide kada su manje gužve, jer je mnogo lepše, romantičnije i zanimljivije kad vi šetate, a nema 150 ljudi ispred vas koji se guraju, kada imate gde da sednete u kafić i tako te neke druge stvari, kad odete da kupite hranu, a ne čekate u redu 20 minuta, a ima, pošto ima onih nekih poznatih stvari, poznati pomfrit, poznati vafli, te neke stvari, i tu bukvalno imate red ljudi koji on čekaju po 20 minuta, pola sata, možda i duže, da kupe nešto. I to meni nikako nije zabavno iskustvo, ali čisto da znate, još mi smo išli, nije baš sezona, ali kad idete u sezoni, to je baš haos. Čisto da znate da budete spremni na to.
Što se tiče nekih cena i tih nekih troškova, za prevoz nije loše, metrom možete sve, nije toliko skup, možete da kupite i neku drugu kartu koja traje duže, pa onda malo kao jeftinije. Dosta je nama ceo put bio spontan, tako da nismo imali te neke velike pripreme tih stvari, jer nismo znali skoro do zadnjih dana koliko dana ćemo tamo i slično, ali imate to ako želite da uštedite. Druga stvar oko uštede je, jedete brzo hranu, Burger Kingovi i sve ostalo, to vam dođe za dvoje oko 20 evra, znači može za jednog oko 10 evra. Restorani i to, naravno, ima i toga, ali je poprilično skupo, opet zavisi gde. Naprimjer, on jedan pomfrit što smo jeli, videli ste, bio je veći pomfrit 5 evra, mislim, dosta pomfrita ima, ali eto, pomfrit 5 evra, pa ko voli, nek izvoli. Ovo ostalo u kafićima, realno, nije toliko strašno. Kafe su bile skuplje, to ćete vidjeti kasnije u Bambergu, nego u Amsterdamu, tako da, suštinski, još kad uzmete obzir da je to jedan od najposjećenijih gradova na svetu, nije toliko strašno sa cenovne strane. Tako da imajte to na umu. U suštini nama se jako dopalo, verovatno ćemo se vratiti, eto, postavimo eto te muzeje, možda što nismo stigli, kad budemo imali vremena lepo da organizujemo sve detaljno, tako da gledat ćete verovatno ponovo. Za sve ono što je zabranjeno ovde, a dozvoljeno tamo, realno ima sve, sve može, rekao sam vam već neke detalje, nije previše skupo, ali da ne rizikujemo YouTube ovde, otprilike sve ima manje više i najbolje možda saznate na Redditu ko želi to da saznaje. Tako da to je bilo to što se tiče ovog vloga, a pratite dalje za sledeći, pogledajte prethodni ako ste propustili i vidimo se u sledećem klipu.